Džak. Ovaj, ovaj. Ovaj, da se radi, slušaj mene, polagaško. Sad ćemo. Uzi džak u džak na bih, za svaki slučaj. Da. Da neći, da ne... Veži ga, veži ga tu nam. Veži ga, pero. Bez drugi ga, pero, neći ti ti roba. Kada ti ga pero, ajde? Tako, ono da pustimo neko ko da juri, ne redi, ne može da... Ne može da ti... Neće da bih moće da stavim jedno dva živi, da učim mladi u rovi. Imam kod kuće veštački rovi. Beži bre, pusti to kuti kosti. Vauda više be mi dete, nemoj. A ovo ima drvo. Vidi ga. Pa znači. Mir! Miraj, pita. Ja sad, daj jedan drži, Milane. Ovo držiš u kuću. Ne mogu onda je. Ovan prođe, držiš kuću. Polako, pa idemo se izvodeš u pitanje. Drži tu kuću, tu doga mladoga, da ga, njega daj ga vam. Pa te ga noga mu vidi. Rep, a? Dole da ga odmah u kuću vidimo. Da ga kao, će ga drpi kuće, ej. Kuće i pretjeralo vam, a? Ne! Kuća? Ne može kuće nekako vati. Čemu smuniš rep za nogu, za, pa za vrat. Uš! Vidite vi džak da odmah u džak. Nije jadno, evo i dva ovdje. A da jadno prvo ti. Tu je stara dole. A tu su vam ti, stara ti ne pobegne. Ne važi pobegne. Če dođe Iva s pušku pred nema. Sad za vrat. Ne, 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 za vrat. Za vrat. Čuti. Za vrat, e tako, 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 majstora. Zatvaraj žak, zatvaraj žak čigre, evo ga. Evo ga drugo. Pazi, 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 eto, te ga vrat. Vraćaj. Za vrat, to, puže ga. Sad može da da ove kjerove. Čekaj, čekaj. Čekaj. Put, put. Daj da raširimo rupu kučki malo. Eto, još ima. Ima još, ima još, sad ih izvadi. Gdje bre, mi što obrstali bre, ima još ga. Sad ih izvadi bre. Kaki petu malo. E bre, daj da raširimo rupu rupu kučki. Koliko ima sam? Dva, dva. Dva i dva, dva, četiri. Daj toga malo da proba. Daj ga tu u sebe, daj ga u sebe. Evo, evo, evo. Evo, evo, drži ti kušku. Tu, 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 ajde, snimaj, tu, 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 Nećemo ga mali. Pusti toga. Pusti toga starca. Ne, ne, ne. Nije starci ono malo. Neće ne. Nema ništa. Mira. Nema. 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 Evo sam kada je gore, evo sam. Mi dobili tu da mi djetu. Pazi za Božić. Ja dona, dona, znam te. Gde mi ja šlo, ne? Evo, po tebe, po tebe. Kuću ti gudavio, odmah. Drži kuću da raširi rupu, drži kuću da raširi rupu. Sad si je vjetro. Nije, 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 nije. E, ona se muči da kopa, kopajte bolje. Čekaj, ajde, ajde sad, ajde sad. Ajde sad, čiri tu rupu. To on mu se kuću. Čiri malo rupu. Nije mi sad. Kuće bilo drugo i tako. Tu mora da ima jedna cica, bre. Nisu blizu. Evo ga. Evo ga, bre. Čuti da onaka kriće malo ga. Evo ga. Ega tuk po tebe. Stavi ga lepo. Mir, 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 mir. Mir, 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 ne da se, neće se da podali. Da kači malo po nosu. Udebel. Ukinuta glava. Ukinuta glava vam. Ej, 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 glava vam. Glava vam. Ujede ga lecka. Tu, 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 ajde, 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 tu, tu, tu. To je stara, stara. Nije, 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 mlada, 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 bre. Te iza, iza, iza jeba ruku. Ne sme ona. Ne ono. Pušti kjera, pušti kjera. To je stara. Pušti kjera, daj kjera. Pušti kjera, pušti kjera. Sad će duvati. Gotovo. Tu, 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 tu. Tu baš ga da vati. Da ga da vati. Uvati ga, gotovo, gotovo, uvati ga. Gotovo. Nije le, malo da išta. Ajde, daj ga, daj, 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 Ajde, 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 ajde,
Tu ide, daj. Drži ga vidi. Uskamo rupa bre. Ajde vidi tu. Tu ide. Uskamo rupa bre. Tu ide. Tu ide. Ajde. Za mene mi ruži. Ono kutiti, ali me to što je tako... Da pustimo ono da nju uvati. Dajte ga malo da imaš. Staro ga, staro ga. Staro ga da pustim. Drži ti ovoga, drži ovoga, pusti ovoga. Ajde. Vina belga. Neće taj. Omazno ga preko prnje. Ne, drži nju. Nema noga kjera. Daj muško da pusti. A koga veži tamo? Koga veži? Još malo sašao da se otkopa. Kopaj malo, raširi ruku. Mir, drži tamo. Ujela ga. Ušila ga. Sebe! Mir. Umotila ga za prednjicu brevana. Nije ga lepo... Sad je sve gori kad guje. Mada je to stara. Nije. Mada. Mada, kada ima toliko sviša u nje? Znaš to? Nezgodno. Rupa ili sena dole. Sam to nisam izađu. Ti si ga mrtvašku je zadem i onu ujnu ponedjavnicu. Pusti ga sve uzicu. Evo. Mir. Daj ga s uzicu. Na, rik. Hajde. Mir. Stoj! Ma neće, ne pije pevar, nemo se se gađa. Ej, gledajte, tamo ne može gađa ono. Stoj! Tamo ako rupa povezuje, tamo ne može gađa ono. Može se desi. Stoj! Neće. Mir. Mir! Jup! Hajde! Drži! Evo ga, drži! Ovo ti laga! Hajde! Daj! Da vam izvuče! Kako ne mogu? Hajde! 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 Mir! Reks, mir! Pušti, neka ga drbu! Pušti svoj mlado kuće neka davi. Pa neće ono izad... Auh! Hajde. Još kuka? Još kuka. Pa da mi se davi, kjerovi. Neće. I to će boriti. Vrati ga ti, druže, vrati njega za vrat, ja ću ovo ga odvojiti. Neka, pušti, nek se zadovolje. To peto. Nek se zadovolje malo kućići. Znam, malo pre, treba što im pokidu ruku, si vidio. Nek se zadovolje kućići malo. Dam ja šov. Pogledaj šta mi radili. Dam ja šov da kopam je još malo. Ja ovo ti, ovo nuva ti, tamo jedno u tebe ja vam. Daj mi prud, da im daš nije prud. Gotovo, uvači želje. Ne ti ga tu prut, uzmi to. Nije se drživo. Davi njega. Na ovo, nije. Evo ti ima pravo prut. Čutite. Reks. Gdje da ima? Pomoć malo. Ima i vaš. Reks, pusti. Daj ta šo, ovam da malo još napremu. Ne mojmo dirati što će to ujeti za ruku.